Kanal Eksplozije vam prikazuje. Dalila je izvređala Jelenu Pešić, a ona je odgovorila: ti si nesrećna žena. U emisiji Pretres nedelje Dalila je komentarisala odnos Ivane Šopić i Jelene Pešić. Obratila se Jeleni Pešić rečima: ovo je ružno, opet indirektno provociraš nju, na tebi je da pričaš iskreno, da ne muljaš. Ona je to primetila, ti sad pokušavaš da okreneš na sprdnju. Ti imaš podvojenu ličnost, dobacila je Dalila Dragojević. Isto tako ja mogu tebe da posavetujem oko tvojih reakcija upućenih Vladimiru. Žena koja je zauzeta se ne ponaša tako kao što se ona ponaša prema Vladimiru. Ja sam tako rekla da meni nisu upućeni osmesi upućeni Vladimiru, ali mene to ne zanima. Neću da komentarišem. Ako ćemo se uhvatiti za moj osmeh večeras, Dalilin je ozbiljniji, uzvratila je Pešićeva. Ti si pokvarena, ti si najpokvarenije stvorenje koje je kročilo u reality. Tvoj osmeh je toliko pokvaren sa Svetom Perikom. Tvoj osmeh kada Termina proglasila potrčkom zajedno sa Filipom je pogan, besno je govorila Dalila. Ti mene ne pogađaš, ti si nesrećna žena, uzvratila je Jelena. Ovaj komentar je ražestio Dalilu te je ušla u verbalni sukob sa Pešićevom istakavši da se Jelena umešala u jedan brak, ali detalje nije iznosila. Ja sam rekla da oni imaju odličnu vezu, prokomentarisala je Jelena, onda ju je Dalila presekla ovim komentarom. E sad ću ja da kažem nešto. Verovatno je i supruzi tog biznismena rekla da je ona jedna nesrećnica sa kojom njen muž nije srećen u braku i da je njemu potrebna jedna Jelena Pešić, rekla je Dalila besno. Jelena se meni nije lično zamerila i ja ne želim da iznosim te detalje. Ako me neko bude dirao, ja ću reći, dodala je Maja Marinković. Ja sam srećna što je meni Filip drug, on je moja pozitivna energija. Ivana nema potrebe da se sekira jer je meni Filip drug. Meni je žao što ti, Dalila, nemaš prijatelja kao Filipa Đukića. Ja Ivanu ne mogu da imenujem kao prijatelja jer nas dve ne razgovaramo, rekla je Jelena. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.